je to najbolji trener na prostorima bivše Jugoslavije. To je prošireno obzirom na tvoje rezultate, da si ti uveo ovaj hrvatski fudbal tamo gde treba, u ovu svetsku elitu, a ti si neponovljiv. Sad. Da. To je živa istina i ja se toga držim, a pošto mi nisi prepoznao glas, predstavit ću ti se. Džaja ovdje. Čiro, sve. Da. Kako si mi, Čiro? Kako si mi? Nemoj, drži se, ne daj se. I ja sam se sve operisao, sve živo i evo idemo dalje, Čiro, guramo. Ti si bar optimista uvek bio. Ništa, neću da te zadržavam, mnogo mi je drago što sam te čuo, želim ti sve najbolje. Važi, Čiro. I ja tebe isto, važi, Čiro, pozdravljam te, zdravo.